Znam, zašto su mi rekli ljudi, daj igru na seriji. Znaš kad sam to primetio? Mm-hmm. Ja se kupam u onom toaletu. Mm-hmm. I čujem razgovor. Čujem mm-hmm. samo jedan glas. Razumeš? I to traje 5 minuta, vidi, gdje. Ja rekao, ko ovo drži, kome monolog toliko? Vidi, 5 minuta, nemoguće da niko nije rekao bar, aha, dobro, da. I ja ovako, ono, kako se tuširam, znaš ono, izmakneš se. Da im ko je u toaletu, ja ovako, pa... Opet, ona sama, debeli, gleda onom kameru desno. I šta? Kaže, tako da znate, kaže, gledaoci, tako znate, to nije istina. A imate, vratite vid, ja, slušajte mene, ja on... Ne, ne, pa ono nije normalno, ti kaže. Ja ovako vidim, pijem li ti suca. Ja izlazim iz toaleta. Kažem, naravno, moje bivšoj dragoj, što sam video. Ona sutra to iznese, naravno, jer nema lojalnosti nula. Iznese za stolom. I ovi svi kao gruva, kao daj, ne lupaj. Kako ljudi, života mi, sad kad je već izašlo, života mi, to je bilo tako. Oni kao daj, ne lupaj. Posle toga, ja donesem, posle par mjeseci prolazim mamu do kuhinje. Čujem iz pušionice. Da, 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 kad bude, pa ja kad budem izašla. Ja sad prolazim, znaš li kad vidiš samo jednu osobu, ali prošli si brzo. Znači iskupatila ovo nebo. Ja rekao, ne, ovamo u pušionicu, opet ću odutel. Ja tačno mi po tom pogledu kad odlođeš, razmišljaš o nečemu drugom, ali dobro. Ne, ne, slušam ja tebe pažljivo. Slušaš ti mene površno, ali razmišljaš o nečemu drugom. I gledam šta radi ona, ide od jednog do drugog i priča nešto šapuće i onda se vrati nazad i gleda u nas i opet tako. Kod tu Irma? Pa tamo je bila kod ovih. Ma, boli me kurac. E, i ona iz pušionice. Znaš, ono perifernim vidom kako sam prolazio do kuhinje, ja vidim, mora ko ona sama, bre. Mar ako nije, vjerojatno se neko zavuko ne ide tamo iza vrata ili iza. Uh-huh. Ja dolazi on. Mušavac. Nema negdje nikoga. Ja rekao, ima s kim priča. Šta te boli kurec, kaže. Ja ovako nešto kao sam samo prokomentarisal. Joj, dobre. Šta si sunce, ti je prokomentarisal. Priča 5 minuta, ona. Ali najjače šta je bilo. Pričamo mi sad kad izađemo, ja rekao, ja kad izađem. Prvo mi je na pameti deca, da ih zagrlim. Da, normalno. Priča Mateja, ne znam ko je bio tu. Pa, jao, da vidimo Viktora malog, on. Ne znam ko je bio treći. Znaš šta kaže Irma? Cigarete. Jer da? Pa da, naravno. Pa koga ona ima vanje, razumeš, boli mi. Kaže, zamisli, kaže, kad izađem. Aha. On je moja, kaže, cigareta, popušim, kaže, 5 paka da, tog da, dana. Da, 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 da. A Viki? Jebe mi. Da, da. Šta je Viki pogledao? I ona se smije sa nama. Pa da, to je sad svima. Ne, sad je sad, da, da, da. Sad će svi, svi će napravi još, ne znam ne, šta sad, je. Ba. Znaš ti koliko njih se lepilo ovde, svašta, nešto pokušavalo. Mogu da imam normalnu komunikaciju, ja ne znam da li ja mogu da imam normalnu komunikaciju. Sad sam mi pitao zašto ja sedim sa tobom, razumiš? A šta je koliko se lepilo, ne? Pa čim sam ušla, ovaj, onaj, ovo, ono, razumiš? Ja ništa to. Iskulirano. Pa zovo, počeo neke fore, skoro kao, znaš, meni se neko sviđa, pa ne znam šta ću, pa ne znam... Ega, gledaj, neko, daj ne seri, molim te, znam šta hoćeš, razumeš, koja priča, pusti to, jesi ti normalno. Gledaj, ne može da... Džabe, mogu ti priđu njih sto kad se ti na poklopi energije. I kad se ne skontaš nekim na prvu. Tako je. Razumem? Može da prilaziš koliko god hoćeš. Tako da... To su... Svima je sad to, znaš, kao, gledaj, druja, odma se ovo, znaš. Vjerovatno, koja je reakcija čovječa? Ja ti to pričam. Ja, meni bi bilo drago, naprimjer, vidim, nekom je bilo loše i sad prijemu neko sedi sa nekim pričama, meni bi bilo to drago, razumeš? Zašto bi im bilo drago? Hoćeš da ti kažem sad? Pa bilo bi im drago da plačeš. Da me ti sad ovdje iznapušavaš, da ja plačem i da još uzmem ako mogu da me gađaju svojim svim flašama ovdje. A ja da se ne pomenem. A mi veruješ? Pa to ti živi istina, veruj mi. Kako? Ja... Evo, kurvar A ću ti bolje ispadneš kurvar nego budala. I to ti je svaka reakcija, kaj god sam je za kom drugom devojku. Svaka reakcija, kurvaru joj. Odmah kreće to. Šta te po prsni, kurvar, ono. Da, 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 da. Po nisam, brate. Šta te brige da jesu? I da jesam, a nisam. Aj da jesam, kaže, a nisam. A nisam. Dobar. Po ono što kaže, kaže, aj da se jesam jebila s Borom, a nisam. A nisam, da, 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 da. E, a vidi sad, sad se smeješ na tu priču. A do juče si gledao bledo, da. A sad se zezaš na tu foru.
A zašto? Viš ti koliko ja dobro utičem? Srčka, misliš da sam samo ovdje da bi se zeznuo tu furu? Pa ne bi sigurno, ne znam. Da si mi prišla, kad sam ono se probudio, da li bi se ja... Ja ne bi ni bio ovdje danas, nego bi bio u brevetu. Da, ti bi negdje tasa, sad bi ti tamo... Znaš gdje bi bio? Češ ti kažem iskreno, u ekonomskom pisu, pesmu, brete, neko. E, piše stvarno pesmu? Samo? I to ozbiljne pesme. Bez, sad bez ono da lažne skromnosti neke. Čekaj, ovo si ti napisao? Pre pesme Šabanu sam napisao pesmu gdje čovjek teo da kupi sve i pogine. Zumeš, mi treba da se nađemo dve nedelje sagledano nakon što je on poginuo, razumeš, sad to zvuči možda, ali smo se tada dogovorili da se nađemo s mojim prijateljem s kojim on bili u kafani do jutra, svaki put kad je u Srbiji ovo ono, u BG-u, nebitno koja kafana. Ovaj, i tad imao turniju preko radio i rekao, da, da, pošalje mi demo, ovaj moj, ja njemu prosledim, ovom drugaru, on njemu prosledi, on zove njega, kaže, reci dečku da sam ja, tad je bilo još, lupam, 20 dana. Za 20 dana u Beogradu, kad sednemo tamo gdje uvek sedimo, zove njega da dođe, hoću da uzmem ovo, ovo je ozbiljna stvar. On par dana posle toga čovjek pogine. Ispadne da... Dve nedelje nakon toga smo mi trebali da se vidimo, razumeš, faktički. Mm-hmm. A čekaj, ovu pesmu, jer si ti pisao, ovu tvoju? Ne. Nisi? To je Mehdi Žigo pisao iz Bosne, dečko koji su isto boj pevanje peva. Ali dobro je peva. Peva. Da, ja sam iskorigao, znaš koliko? Ovo je bilo urađeno 60% možda ovog, ja sam 40% iskorigao ja. Stvarno? Da. A imam svoje pesme neke... A snimaš u studiju ovdje u Beogradu ili? Nekad u Beogradu, nekod ovog mog burazera Gajsa u Glogonju. Kako kad? Nekad u... Tamo sam sa... Ja sam mislila da ću, ući ovdje, da će mi se mozak smiriti i da ću da napišem sigurno neku dobru pesmu, pošto ja isto dosta pesama pišem. Ajde me posjeti, posjeti, ti pokažem, znaš, da ti pokažem samo ovdje šta sam napisao. Ajde. Ne znam da si ništa napravio, nisi ni mogla da... Nisam, pa kad nisam ništa. E, ja dođem ovdje i oni meni ubace toliko negativu i svašta nešto da... Sada mi kažeš piši tekst, ja ne znam šta bi napisala, pisala bi sigurno nešto usk. Gledaj ovo sve, ovo sve što ti, apsolutno se slažem. Kad god dobijem neku inspiraciju, ne znam... Mm-hmm. Neko dođe i zatruje ti mozak. Zatruje ti mozak, prvo me komentari... Znaš ti šta su mene krenuli komentari za stolom? Mm. Evo ga, iskoristio je situaciju i reality ono da piše pesme, da zaradi od pisanja pesme. Ja gledam ovako sunce, ti ja pišem pesme 7-8 godina unazad. Pa i da jeste tako šta? Prvo to. Prvo piše 7-8 godina unazad. Drugo, ovdje gdje sam mogu da naplaćujem neke pesme, gdje sam, na primjer, Osmojčiću poklonio pesmu koju ću onda snimi. Koju sam mogu naplatiti 3-4 soma ladno jer je i muzika i tekst i sve. Mm. Ja poklenem. Šta on će da snima, kaže, pesme? Pa tu jedno će izbaciti, da u stojenom fazonu, ali stvarno do jaja, znaš kako sam ono napisao? Ono što je rekao ono večer, onaj tekst, nešto Versace, ovo ono. Ne. Ne. Ne, ja imam drugu, znaš kako. Ide refren, brate, nešto. Znači ušao je ovdje da postane pevač. Pokazat ću ti, podsjetim. On se, nije on ušao namjenski postane pevač, nego da je Zola malo forsirao to priču. A Zola neko ko je ljubomoran. Kad sam, Zola traži kad sam pre uradio, ekip. Kad sam ja uradio pesmu Marku. Mm-hmm. I poklonio mu, znaš što je Zola rekao? A dobro, dobro je, ali kao ti i ja imamo priču. Marku i to Marko izna onda sa stonom. Ja rekao se ono, moguće... Pa i za cara mi bio rekao kao kako će sa njim neki duet, nešto. Pokazat ću ti pesme što sam napisao, samo ovdje što sam napisao. A napolje imam, vidi onu Šabanu, dobio sam 3 soma. Za mene je to mizerna cifra za takvu pesmetinu. 3000 eura ti da mi daješ kao, imaš tekst i muziku, pritom teo Šaban da uzme. I ti meni nudiš 3 soma. Taj druže, ja kažem ovom drugaru što je odsvirao, kažem, brate, a mi veruješ da za 23 soma bi se razmišljao? Veruj mi, kunem ti se, evo sad tebi govorim, da bi se razmišljao. Zašto ta pesma toliko možda donese, zašto gađa dijasporu, gađa neko ko je otišao, ko je ostavio sve ovdje zarad prokletog novca, gdje je otišao da zaradi do... Vidi, gađa tamo tačno gdje treba da gađa, da bi ti 4 svirke isplatio tu pesmu. Vrah. A ovdje nikad tu pesmu nisam prezentao. A čim budem izašao, snijem to. Što je najgore, sad mi se ono, sa ovom mojom situacijom nekako i poklapa. Mm. Moram do toalete. Pa nemoj da te čudi da
I neko kaže, a, bruje, vidiš, bruje se, bruje te, magro, to, to ti je. Šta me to čudi, to ti je sve. Ja to znam. A nemoj ni da te čudi sutra, završim u radiju, da nas piti. Ma nema šta, neću. Koga to interesuje? Pa vidjet ćeš. Što ti ne dođeš kod mene? Moja drugarica. Joj! Ne znaš ti kako je normalan biti, pa poludeti. Ovako kao ja.